Va bene, Gio. Oui, à plus de gens, moi. Але мова по питю. Дома. Не важно. Лицо сіди. Сале. Лицо сіди. Сале. І ова рука повагнила чисто. Зато сам я візьму до другу. Нема там капа раз. Сам я віно. І прако, чи ще покупи. Так, віно. Pa to su pivo jutro na bosu. Alo, odmah, po rakiju. Ajmo vam. Ajde, nemoj se razlučiti. Ja snimam. Jel jes? Jel sam. Ako nije zaj prvi. To preuzmaš tako jedno stavljava. Ne, gotovo, ide. U zdravlje. Ne, ne, ostav, popit ćemo. Ostav, popit ćemo. Ajde, doći je momak. Podobalo, ne, stara guza. Dobar dan. Brate, samo časem, brate. Mi ćeš ti popio, ej. Do Tokija. Ja sam. Treba Đorđe u malom. Vidim sad koliko je ovdje došao i sad imamo vremena. Uzdravlje iz Prnjavora, sretna nova godina, sve najbolje u novoj godini. Pozdravljam vas, Moto Mrazajevi, Moto kluba Prnjavor 07. Danas imamo akciju podjele paketića, malo smo na trgu. Boli. Snima. Mogu malo da vas snimam. Žena snimak. Tako da smo lijep dan danas u Prnjavoru. Sunce sija kao da je proljeće. Tu smo na trgu, zadržavamo se, imamo akciju podjel paketića, kao što rekao smo u tuku. Pozdrav svima, uzdravlje.